u specijalno izdanje emisije Subotom u 6. Ako vam kažem da je ona multimedijalna umetnica i koja je jako poznata i što se tiče naravno muzike, ali i književnosti, pa čak i likovne umetnosti, princeza sa nekog drugog sveta, ako vam i to recimo kažem i samo otkrijem, i da su brojni poznate i priznate ličnosti ne samo kod nas i ne samo, kako bih rekla, sada u Srbiji, nego kada smo bili Jugoslavije, u bivšoj Jugoslaviji, mnogo, mnogo toga lepog, fantastičnog rekli o toj ženi, onda znate da je to danas sa vama i sa nama Aleksandra Slađana Milošević. Ali počinjemo sa muzikom. Dobrodošli u emisiju Subotom u 6.
Da, specijalno izdanje emisije Subotom u 6 i Aleksandra Slađana Milošević, vaša i naša, vaša i moja gošća ovoga puta. Pa dobro vam došli u ovu emisiju Subotom u 6 i evo, iskreno vam kažem. Hvala lepo, i princes Morgan je sa nama. Da, najavimo, pošto ona najviše buke pravi i guže. Dobro, dobro. Koliko ima godina odmah da vas pitam? Ona ima 8,5 godina. 8,5 godina. Pa dobro, je li dobra, ali sluša? Ona sve hoće da zna i sve hoće da vidi. Pa dobro, voli da istražuje. Da, znači da je pametna. Pa naravno, pa naravno. Ali voli da se slika, da, i da pozira? Obožava. Obožava, pa dobro. Recite mi, Slađana, evo, volela bi da se zajedno vratimo sa vama u taj početak. Ali da se setite, ko je otkrio zapravo taj vaš talenat? I onda da mi ispričate priču, vrlo je zanimljiva, kako je izgledao ta vaša audicija za upis u muzičku školu. Ko je otkrio talenat? Ja sam sama otkrila svoj talenat. Tako što smo, sećam se, to su mi naravno pričali, pošto ja imam slabo sećanje iz detinjstva, ali su mi pričali moja bajka i mama, kako smo se šetali ulicom i kako sam ja videla čoveka koji nosi kutiju sa violinom, koju nikada nisam videla, sam imala, ne znam, tek sam progovorila jedva. I odmah sam prstom uprla u tu kutiju i rekla, svira. Znači, to svira. Ja sam znala da je to nešto što svira, ne znam kako. Deca gledaju televiziju od malih nogu pa shvate, ali to je bilo onako znak jedan za njih. Mada moja mama je bila operetska pevačica. A, jeste, a pa dobro, dobro. Da, pevala u pozorištu i igrala u Obraševiću. A, pa znači tu ima tu umetnost, tu li, a, pa dobro, dobro. Ta genetika isto kažu isto važna. Genetika je najvažnija. Ali, šta sam tada da kažem, i tata i mama su morali, oni su bili đaci onih starih škola. U starim školama su deca učila da sviraju instrument. Tako da i moj tata i mama su svirali violinu. U školi, najobičnijem školi. Danas deca nemaju ni muzičko, kamoli da znaju da sviraju instrument. E pa jeste vi onda tu violinu učili, možda svirali, pošto je to bio onako, odmah ste pokazali tu violinu ili... Da, da. Pa prvi instrument je bio klavir. Klavir. Išla sam na audiciju, to ste pitali, da. To sam pitala, da. Bila sam na audiciji u muzičkoj školi Stanković i imala sam 4 godine, 4,5 možda tako nešto. I sećam se jako dobro tog trenutka, zato što je bilo dramatično krajenje. Imali smo, u Stankoviću je postojala ona stara bina, sad ljudi nevjerojatno ne idu u školu Stanković, ali škola Stanković ima divnu jednu salu za sviranje i za ove nastupe, na kojoj sam ja kasnije nastupala kao violinista. I sećam se da je bila bina u holu postavljena tada i sećam se da ta bina bila skoro duplo više od mene. I da sam ja nekako gledala u tu binu tako što sam gledala u drvo samo ispred sebe, a nisam videla šta je gore uopšte. I onda su me popeli na tu binu i morala sam naravno da izvedem pesmu koju sam spremila. A koja je to pesma bila? Ne sjećam se koja, znam da mi je bila neka o letu. Pesma o letu, pošto je bilo pred upis, pa vjerojatno tako je to bila. I mada sam ja nastupala pre, znate, nastupala pre. Moj tata je bio načelnik geodetskog instituta, vojnog geodetskog instituta i oni su imali redovne proslave kao što je možda i sada tradicija, ali to su bile specijalne predstave koje su oni spremali sa porodicama, sa decom, ne znam da li to sada rade, verovatno ne. I ja sam imala svoj nastup pred Deda Mrazom i pred celim institutom gde ima nekoliko hiljada ljudi radi. I sećam se da sam nastupila i da sam nikad u životu nisam imala veću tremu. Jedino se tog trenutka sećam i svoje rane. To sam baš htjela da vas pitam, jeste imali tremu? Strašnu tremu, strašnu. I sećam se da dan danas se patim zbog toga što kako sam se obukla i kako sam valjda igrala kao dete ili nisam se mnogo igrala kao dete, nisam imala kad, ali kako sam se šetala da mi se otkopčala jedno dugme na manžetni i ovako mi je visila ta manžetna. Ja sam bila toliko tužna što je ta manžetna tako stavala i što je to do kraja mog života ostala jedna manžetna koja visi dok ja
Ja sam u stvari izvodila neki dramski tekst. A što se tiče onog prvog nastupa, kako bih rekla sad, profesionalni, kad je to bilo? Isto jako rano. Mislim da sam imala 12 ili 13 godina. Imali smo bend, zvao se Nebeska konjica. To su bili uglavnom moje kolege iz škole i neki drugi koji su došli. Vrlo malo je bilo muzičara u Beogradu u to vreme. Uopšte u našoj zemlji, jer niko se nije bavio rock muzikom. Bavili su se ovom narodnom muzikom. A ovom muzikom koju su se mi bavili, vrlo malo ljudi se bavilo. Dobro, danas ima više ljudi, ali na televiziji ih nema uopšte i dalje. Tako da mi smo napravili jedan bend i vežbali smo sa varjačama na stolici, to su nam bili bubnjevi, pojačala su nam bili radioaparati i tako to su bili počeci koji su bili zajednički za sve nas muzičare. Iz tog benda je potekao Miša Aleksić, pokojni, nažalost, iz Riblje čorbe, koji je bio u nastavku našeg benda. A mi smo imali jedan veliki nastup u kasarni vojnoj, baš tamo gde je Titova kuća bila. 12 ili 13, ne znam tačno. Da, imali smo pun repertoar, svirali smo i Jimi Hendrixa, i Deep Purple, i Uriah Heep, i sve moguće što se tad sviralo. I sećam se da taj koncert bio urnebesan, pošto su vojnici toliko bili srećni što im neko svira i što tu neka devojčica, da sam bila još devojčica, ali to im je bilo tako lepo i da je bio haos potpuni u publici. Bile su neke visoke peći, sećam se, i bilo je oko 3000, na mom prvom koncertu bilo je 3000 ljudi već. Eto, na prvom koncertu. Strašno, da, da. A sada ćemo da gledamo još i slušamo i uživamo, a vi gledate, kao što rekoh, specijalno izdanje ove emisije Subotom u 6.
kostima. Navlačim zaveze, okrećem ključ, nošim sa svojih koraka. Već sutra putam pilule, one mi ne bi pomogle. Vrata me zove, prize za vrat, tira me mladim prstima. Neko je tu, osjećam se aš. Sa mnom u sobi, sa mnom u sobi, sa mnom u sobi. Osjećam se aš. Neko je tu, sa mnom u sobi, sa mnom u sobi, sa mnom u sobi. Neko je tu, neko je tu. Aleksandra Slađana Milošević i dalje sa nama, ali to je, kako ste vi rekli, princes, je tako? Princes Morgan. A, dobro, odlično. I ona je tu. To je titula samo, a ime je Morgan. U stvari ime je Lily's Nightingale Scarlet Princess Morgan. A, dobro. Moj prijatelj kaže, moram to da vidim, moj prijatelj kaže, kaže, ona počne da zove svog psa negde oko 12, a u pola dva pas dođe, tako ne izgovori sa imena. Odlično. Prije ovog spota koji smo sada gledali, slušali ste, rekli u jednom momentu kad ste imali to 12-13 godina, kad smo pričali o tom vašem prvom profesionalnom nastupu, kako ste već onda bili ti začetnici te nove muzike, novog izraza, ali zapravo znamo šta se narodna muzika, je li tako, što je i dalje mislim prisutno, ali ajde sad malo da objasnimo kako vi definišete recimo taj izraz vaš muzički. Rock muzika, eksperimentalna muzika, alternativna. Dobro. Sve što ulazi u nešto što nije mainstream srpski ovde domaći. A kako današnja generacija reaguje? Voli li tu muziku? Ima li mesta za tu muziku u tom smislu da dođe do tih mladih ljudi? Ne, apsolutno nema načina da dođe do njih. Hvala Bogu da imamo jedan radio koji se zove Rock Radio, reklamiram ih, moram, koji pušta rock muziku. Ali to nije, ne sa tendencijom da donosi samo novo, nego edukuje generalno populaciju. Ali sad izvinite što vas prekidam. Pre uključenja ovih kamera i pre snimanja, jedan naš kolega je došao sa svojom ćerkom koja tu recimo ima negdje 14-15 godina i one su došle i htjele se da se slikaju sa vama. Tako da ovo što vi kažete, ipak to svi znaju ko je Aleksandra Slađana Milošević i te generacije koje, što vi kažete, ne mogu da čuju možda takvu vrstu. Pa da, ali ja sam morala da pravim dosta kompromisa, znate. Kako? Muzičkih kompromisa. Pa to nije bilo samo rock muzika. Slušali smo, ja sam izvodila i jazz balade i bilo je tu pop muzike dosta. Ono što sam ja htjela da izvodim je neka vrsta hard muzike, hard rock muzike koja se posle pretvorila u heavy muziku i tako dalje. Nebitno, to je uglavnom muzika koja je potekla sa zapada i ona je ovdje uvijek bila loše prihvaćena i jednostavno vi niste mogli da u jednom sistemu koji ne podržava tu vrstu muzike da egzistirate, sem da pravite kompromise. Ja sam takve kompromise napravila i naravno zameravam i zameram samo i sebi, ali nije bilo moguće drugačije opstati. Ipak sam ja pripremljena bila da budem profesionalni muzičar, ako je to već moja profesija, morala sam da postojim kao muzičar. A da bih to uradila, morala sam da probijam nove prostore, nove puteve, novi scenski izraz, kojim su vrlo lako prolazile moje kolege iza mene. Ali meni je zapala ta čast da budem, nažalost, taj koji je uvijek prvi. Što ona zove? Pa zato što je to jako teško. Teško. To je najteži mogući put. Znate, vi kad se sukobite sa sistemom praktično, vi trpite konsekvence. Naravno da će vas i zabranjivati, i sklanjati, i saslušavati, i hapsiti, i isterivati iz stana,
Svašta će vam raditi. Koja je pesma bila zabranjena? Seksi dame je bila prva zabranjena, ali već je ovo bila zabranjena jer 8 godina nije mogla da bude snimljena. Znači prva moja pesma. I posle toga je sve vreme bilo slično, recimo Recept za ljubav, to je bio moj drugi New Wave, znači prvi je bio prvi ikada, Amsterdam pesma, a drugi New Wave, opet pre sveg drugog New Wave-a, znači već druga ploča je bio Recept za ljubav, koja je trebalo da ide na Euroviziju, to je bila je naš kandidat, srpski kandidat za pesmu Eurovizije. Međutim, zbog mog imidža, koji je uvijek bio drugčiji, oni su odlučili da mi nemamo predstavnika, da mene sklone zato što sam bila suviše ekstravagantna, imala sam teget kosu i moje muzičare sam obukla u bele skafandere i stavila im karmin. To je stvarno bilo šokantno. Pa da, to sam upravo htela da vas pitam, pošto ste bili drugačiji, ne samo što se tiče tog izraza i predstavljanja i na sceni, nego generalno što se tiče imidža. Ali onda možemo da zaključimo zapravo da je to... Kako je to uticalo zapravo na vaš život? Koliko? Pa, uticalo na život, mislim, to je proizvod mog stvaralaštva, mog umetničkog bića. Ja tu ne mogu ništa da učinim. Ali koliko vam je smetalo to? Kako ste se borili sa tim što je? Posledično, naravno da je smetalo. To je isto kao, recimo, kod slikara ili bilo kog drugog umetnika koji počinje novi pravac, uvijek će imati puno protivnika, teško će biti doći do toga da se ta umetnost prizna, a jednom kad se prizna dobit ćete na hiljade kopista, ovdje u ovom slučaju na milione kopista koji će to sve to tako pozajmiti i prisvojiti i misliti da to sve njihovo. Ali znate što, sad sam, da se setim, pitali sam za prvi nastup, ja se jako dobro sećam da sam dizajnirala sama kostim za prvi nastup. Znači već onda? Da, od prvog dana sam dizajnirala sama. I onda je došlo do toga da ova najmlađa sada generacija konačno ima svoj izraz. Mnogi se i dalje oslanjaju na neke tekovine naše generacije u inostranstvu i na ove moje ovde, pošto nije bilo nikoga drugog ovde. I jednostavno sad imamo mlade talente i mlade umetnike koji su svojstveni na neki opet drugi način, ali se ipak ostanjaju na tradiciju koju smo mi započeli. Ovo recimo što danas imam, ako smijem da kažem, možete, naravno. Ovo je Vojislav Žakula. On je ovog puta napravio nešto što ošte ne liči na Slađana Miloševića. Da, njega ćemo poslije da ovdje vidimo, da i slušamo, bit će se nama ostavljeno. Da, ali ja sam prihvatila da evo i ova varijanta postoji. Pa dobro, ali to je baš onako u nekom vašem fazonu. Vi to znate i možete da iznesete. Tako, to treba i znati, mislim, izneti i predstaviti. Također. A sad, rekli ste da puno ima tih koji vas kopiraju. Sad uspešno. Nisam joj rekla, to se zna. Pa dobro, to znamo. Da, ali da li ste onda zbog toga menjali i menjate imidž? Verujte da da. Pokušala sam da... Aha, čim vidite da neko pokuša, dobro? Da, pokušala sam da pobignem iz toga da se stvori više kopija. Jer nekako je besmisleno, znate što, zašto ste kao inovator ako ćete se roditi sada svi drugi koji će izgledati isto tako. I onda sam bežala od sobstvenog imidža i ja sam zato i stvorila toliko mnogo različitih varijanti svog izgleda i svoje muzike i svega, kako bih izbjegla ponavljanje. Nekako mi to deluje beskorisno. Čemu izgledati isto kao i svako drugi, ako si već inovator, onda budi sve vreme inovator. Evo došao kod mene. Jao, odlično, divno. A mi sada idemo ponovo na još jedan muzički spot i naravno ostanite uz nas.
me, drugi mene zvone, zvone, sad nisam bolje nego one. A steka, mi želi nešto takvi dan. Grli me, ljubi mene zvone, zvone, sad nisam bolje nego one. Smejem se zato što sam upravo sada dok je išao ovaj muzički spot pričala, odnosno otkrila Aleksandri Slađani Milošević da je meni konkretno princeza, duet sa Dadom Topićem bila omiljena i kad smo imali ono priredbe, znate, pred te neke praznike, Novu godinu i tako dalje, ja sam pevala princezu, bila sam talentovana, kažu, za muziku i za da budem pevačica, ali otišla sam, opet sam otišla u balet i ostala sam u svetu umetnosti, pa evo i što se tiče i televizije. Vizija jeste umetnost. Ali rekli ste mi, kada smo razgovarali i kada smo se pripremali, primenjena, da. Kada smo se pripremali za ovaj razgovor, da ima nešto novo što se tiče vaše saradnje sa Dadom Topićem. Hoćete nam ekskluzivno otkriti ovoga puta? Pa hoću, zato što Dado je dalje moj idol iz detinjstva, iako nije toliko mnogo stariji od mene. Malo je stariji, stvari ne znam koliko je stariji, možda i jeste mnogo. Ali sećam se da sam sve pesme Korni grupe i sve pesme Tajma i Dade Topića znala na pamet u notu, a to je bila jako kvalitetna muzika jer su oni svirali jazz rock i nije bilo lako svirati to sve. A ja kao školovani učenik violinista već sam to mogla da sviram, nije ošte bio problem. Tako da čak sam jednog od članova jednog od tih bendova podučavala notama. Stvarno? Da, to je ekskluziva, ali nisam rekla koga. Dobro. A što se tiče Dade... Nećemo ni da kažemo koga. Nećemo. A što se tiče Dade, ja njega smatram zaista najlepšim vokalom na Balkanu, definitivno, i globalno jednim svetskim vokalom, stvarno. I to je, za razliku od, recimo, mojih matičnih kuća ovde u Srbiji, prepoznala Croatia Records, koja je sada napravila, napravit će, u stvari, prave, u toku je priprema velikog jubileja Dade Topića. I oni će stvoriti i diskove, i koncerte, i muziku koja je kompletno pripremljena za zapadno tržište.
i tako će prikazati Dadu Topića, što on apsolutno zaslužuje. Neka. Ona osjeća da ja volim pse. Ja sam imala psa kad sam bila, mislim, devojčica, tako da. Da. Morgan ne. Morgan! Pa nije, dobra. Šta ste teli da mi kažete? Neka, nek sedi ona ovdje, nek se slika. Baš evo, ide mi, slaže mi se uz ovaj moj izgled. Da, tako, možete da kažete. Uz ovu haljinu. Ja bih mogla da stavim oko vrata, pošto mi se slažu s čuvaru. A meni ide odlično. Quiet, Morgan. Šta je bilo? Ajde, hoćeš da ideš dole? Ajde, ajde, polako. Hoćeš dole? Ajde, evo. Šta ste mi rekli za Dadu Topića? Evo, zakačila se, a ja sam otkočila. Rekla sam da i sad, pošto Dado i ja sebe kao, volimo jedno drugo kao muzičari jako. Da, i poštujete cenu koji se razdivali ste. Izuzetno, da, izuzetno. On je pevao na mom albumu, ja na njegovom. Tako je počela naša saradnja. I došao onda i do Princeze, došao je do toga da mi često nešto drugo radimo. Pobedili smo na festivalu mediteranskom u Budvi s jednom drugom pesmom koja se zove Kad reči zastarnu, divna jedna pesma isto. I sada smo došli do toga, u stvari Dado je predložio da nastupamo zajedno u nekoliko pesama, a da snimimo nešto novo. Da, potpuno, i da snimimo potpuno nove duete. Možda dva, možda jedan, vidjet ćemo. Uglavnom, evo, Noćas mi je poslao posljednju pesmu koja je predivna. A kad možemo to, ja odmah pitam, kad možemo to da očekujemo, da čujemo? Kad će to da izađe, da pustite u etar? On kaže da je već, pošto je on u toku priprema svih tih drugih numera, da je studio već tu. Sad samo je pitanje kada ćemo mi navežbati i kada ćemo ući u studio da to snimimo. Znači, zavisi od planova Jugotona. Mislim, to je Croatia Records sada. Mislim da mi to nećemo moći sami da promovišemo kako mi želimo, nego će vjerojatno biti planski napravljena strategija pojavljivanja i PR. A ono što je bilo sad relativno skoro, neki novinski natpisi da ćete i sa Nadom Topčagić da... Da, Nada je meni izuzetno draga osoba, jer je jako je, kako bih to rekla, ona pripada jednom duhu čistih, dostojanstvenih ljudi, časnih ljudi koji jednostavno ne manipulišu. Za razliku od ovih drugih koji se nalaze u našem show biznisu i u estradi, mi ne pripadamo estradi, moram sad da korigujem, pošto da tu imamo prilike da kažemo javno, naše udruženje muzičara džeza i zabavne muzike se baš zbog toga odvojilo da nas ne bi već sastavali u estradu, mi nismo estradni umjetnici, mi smo umjetnici džeza i rock muzike. Tako da, ali u tom estradnom svetu ima jako malo ljudi koje ja smatram kvalitetnim ljudima. A pevača isto tako ima jako malo. Nada ima jedno i drugo. I ja nju stvarno izuzetno volim. Ali jedno smo se šalile da ćemo, pošto sam ja prvo snimila Miki Miki ovde, da. I onda je nastalo 6 Mikija odmah posle. Mislim, pa da uradite neki... Kad god ja snimim nešto, onda svi ponove. Neki spoj da uradite sa Nadom. Pa da, ali problem je u tome što ja ne volim što je došlo do toga da se moja ideja promeni na taj način, ne zbog Nade, nego svi su snimili Miki Miki. Mogli su da stave čak neko drugo ime, bar. Ako se već te nešto drugo. Pa Miki im se dopao, kao što se nekom našem narodnom pevaču dopala Simpatija, pa je napravio pesmu Simpatija narodu, koja je bila moja pesma, naravno. Nadam se da neće snimati Seksi dame, nadam se. Neće biti heavy metala, biće smešno. Pa mislim, smijem se. Da, da. Mislim, znate zbog čega sam se nasmijala. Da, pa pretpostavljam, ali Nada hoće da mi napravimo dva Mikija, njenog Mikija, to jest mog Mikija, originalu. Dobro, to može da bude odlično. Zašto ne? Dobra ideja. Pa možda bude interesantno. Pa to su još neki drugi ljudi to predlagali. Ja gledam u knjigu. Vašu enciklopediju 1 i 2 i civilizacija i žena.
to je ono što je isto nešto što ja sam rekla da je zaista vaš opis veliki opus, veliki. I osim te muzičkog interesovanja jeste i pisanje. Pa hajde da nam kažete svakako nešto više o ovoj enciklopediji. Da. Inspiracija žena ili, mislim, s obzirom da je takav naziv. Autorsko enciklopedijsko delo se zove Civilizacija i žena, muška žena. Muška žena je ime arhetipa koga sam ja tako formulisala, to jest smatram da je to novi arhetip i da opisuje buđenje svesti jedne nove žene. A zašto je muška? Pa zato što je bila stvaralačka u samom početku. U ljudskoj svesti žena je bila stvoriteljski princip. Najčešće se dešavalo da u kosmogonijama starih naroda žensko božanstvo stvara svet, ljude, bogove, planete, ne muško. I ljudi su to zaboravili, a žene su to posebno zaboravile. I s obzirom da se civilizacija na ovaj način menja i adaptira, došli smo do toga da se polako budi ženska svest i žensko stvaralaštvo i naučno i umetničko i da se žena na neki svoj, na neki specifičan način vraća tim svojim korenima i tim svojim početcima. Da se sada vraća ponovno. Vraća se ponovo u taj svet stvaralaštva, u tu sposobnost stvaralaštva. Mi imamo nekoliko milenijuma kada žena nije bila stvaralački angažovana uopšte, kada svi njeni kapaciteti nisu bili vidljivi. Znači, kada je bila sputavana? Upravo sam to sad tela. Kažem, zbog toga što je uglavnom religije koje su bile jednobožačke su gledale da ženu svrstaju u nižu klasu, u nižu vrstu ljudi i nisu poštovali i cenile njene druge kvalitete osim onih bioloških, znači i uslužnih. Muškarac je često smatrao da je on vlasnik žene, vlasnik porodice, vlasnik svega što je u domaćinstvu, a žena je bila na nivou služničadi ili na nivou robova ili čak i životinja. Mnogi opisuju ženu kao životinju. Čak imamo na početku 20. veka imamo stvaraoca koji žena izjednačava sa životinjom. Znači, i ta knjiga doživljava 35 izdanja. To je fascinantno. Znači, mi smo jako brzo se emancipovali u roku od pola veka, maltene, ili nešto više od pola veka, i jako težak je taj put pred ženom još uvek. A ova knjiga opisuje, u stvari, pobednička scenarija žena, opisuje veru u žensko božanstvo. Da je žena uspela da se izbori sa svim tim. Da, da, da. Znači, ovde, ja ne volim, ja pričam i o tome, pričam o ženi generalno, ali ovo nije žena žrtva, ovo je žena pobednica. I ta žena je upravo sklonjena sa istorijske pozornice i ja sam se trudila da kroz ovu knjigu re-evaluiram istoriju i da ubacim ženske likove ličnosti, istorijske ličnosti i ove imaginarne religijske, mitske, da ih vratim nazad na ono mesto koje im pripada i da se čuje i vidi u stvari šta su sve žene učinile za civilizaciju van tog biološkog nasljeđa. A i šta su se pretrpele, da. I šta su se pretrpele. A koliko ste dugo onda radili, pisali ove enciklopedije? Pa ja insistiram na književnosti kao možda najjačem aspektu stvaralaštva. Ovu knjigu sam pisala punih 11 godina, a kako kaže jedan od recenzenata, profesor Žarko Tribješanin, kaže, vi ste to ipak pisali čitavog života, što je tačno. Ali nisam je pisala onda samo jednog života, onda sam je pisala života moje majke, života moje bake i života svih žena, jer istorija se sažima u jednoj ženi, u jednoj jedinki, uvek. Tako da je ova priča o svima nama, tokom nastanka ljudske vrste i lagana progresija i nazadovanje, pošto je bilo raznih faza u civilizacijama, razne su civilizacije imale različite pristupe prema ženi. Neke su bile više, popustljive su bile u odnosu na njene kvalitete, njenu položaj u društvu.
Međutim, većina je stajala negde na nekom nivou i zastajala na nekom nivou koji je ipak bio neravnopravan i u zakonodavstvu i u dnevnom životu, u stvaralaštvu pogotovo. Uvek se znalo da je žensko mesto negde iza scene i da je ona sklonjena iz glavnog događanja. Recimo, da uzmemo primjer, da ne bude čista teorija sve ovo što pričamo, u drevnoj Grčkoj, koja je uzor naše evropske civilizacije, žena nije smela da prisustvuje skupovima na koje su dolazili muškarci u domaćinstva. Ona je sedela u zadnjoj sobi i muškarci su sedeli za glavnim stolovima u glavnoj kući, u glavnoj prostoriji. Žene su čak imale potpuno odvojene kući i odvojene odaje sa svojim robinjama i one su upravljale domaćinstvom, ali nisu učestvovali u napretku civilizacije. Muškarac je razmenjivao svoje iskustva, recimo na samim početcima koje seme će biti kvalitetno za sejanje te sezone, šta sve postoji, kakva sve raznovrstost postoji, razmenjivali su svoje misli, zaključke o svetu, otkrivali apstraktno mišljenje, a žena je bila uklonjena iz svih saznanja. Kako se umetnost i nauka, kako su se razvijale, ona nije dobila mesto da i ona sebe iskaže u tom smislu, nego je opet bila sklanjana za vreme renesanse. Recimo, u samoj Italiji je smatrano da je žena koja je učena žena lakog morala. Znači, žene koje su znale ono što ne treba da znaju, i dan danas ta stigma postoji. Znači, učena žena, sa njom nešto nije u redu, ona mora da je ovakva ili onakva, nemoralna i tako već. Znate, do te mere ide ta osuda žene koja pokušava da bude korisna i jednaka. To je da iskoriste svoje potencijale, to je suština. Idemo sada na još jedan muzički spot, gledamo i slušamo Aleksandru Slađanu Milošević, a onda nam se priključuje i gost iznenađenja. Ostanite uz nas. Priključio Vojislav Žakula, umetnik, eto tako ću da ga predstavim, što zaista jeste, ali opet dobro nam došli u emisiju Subotom u 6, ali opet Vojislave, vi ste zaduženi, kako se to kaže, za izgled između ostalog naše Aleksandre Slađane Milošević i ona je danas u vašem modelu, ili kako ja sa to da kažem, da bude pravilno. Do pola, dobro. Slađane, ja smo počeli već sad otprilike negde godinu dana da sarađujemo,
ne bih ja rekao da sam ja, da utičem na njen stil, nego se njoj dopada dosta onoga što ja radim. Pa dobro, pronašli ste se. Pa pronašli smo se, da. I evo, nekad, kako da kažem, ona da ideju, nekad ja predložim i lepo se... A kako ste se upoznali? Da ono kažu, bilo slučajno ili prosto... Pa upoznali smo kada je imala jedno važno događanje na Belom dvoru, imala je snimanje jedne emisije, preko prijatelja je čula za mene, vidjela moje radove, dopalo je se, došla je da proba. Od te probe, od nekih sat vremena, to se pretvorilo celovečernje druženje, probavanje stvari, slikanje i eto tako smo negde smo uspostavili kontakt i evo, lepo sarađujemo. E sad, Vojislave, moram da vas pitam da nešto možda onako što mi ne znamo, a vi znate i naučili ste kroz tu saradnju i onako što je zanimljivo da znamo i možete da nam kažete o Slađani Milošević. Pa namenski raditi za nju je... Ali pazite što pričate sada. Pa neće. Mi se ponekad onako malo pokoškamo. Arabesk, samo da ispruži šapicu. Pa interesantno je za Slađanu, to sam već jednom spomenuo, samo to što je jako teško pronaći nešto da bude novo. Jer kada sam sve bukvalno njene nastupe, spotove i celu njenu karijeru pregledao, tu su zaista sve bile inovacije i sve negde je to sad već viđeno i jednostavno je teško pronaći nešto novo. Evo večera smo pokušali neku punk groficu ili kako to da nazovem. Strašno je teško, mada i to je imala. Ona uvek je bila negde ispred svog vremena i negde u modi posebna. Da, da. Ali evo, kažete, rekli ste mi da ona isto tako inicira nešto. Ona za... Kako to ona recimo... Za... Crta. Crta? Crta? Da. Stvarno? Inače, ja, Slađan, a jeste, da, tačno. Ne, ali radi jako, jako lepe slike umetničke koje se vide oko nje, znači ozbiljnih svetskih majstora je u stanju da uradi na nekih, ne znam, 90%. A sad znate šta? Sad nešto razmišljam, Slađan, s obzirom da i, zaista što se tiče i muzike, što se tiče pisanja, pa tu je i slikanje. Pa kako onda... a to vam je potrebno, vam je mnogo energije za sve to. Jel nekada prosto opterećuje vas to što imate toliko talenata? Pa, znate šta, to je bila nužda u našoj sredini. Ja sam bila sopstveni dizajner jako, jako dugo. Imala sam samo svoju krojačicu. Nije bilo mladih ljudi koji su imali talenta da su... Da, i takve ideje, da. I toliko da budu možda ekstravagantni. Ne, apsolutno ne. Pa mi smo imali jako malu modnu scenu. To su bili svega nekoliko stvaraoca koji su bili uglavnom klasični stvaraoci. Što se tiče modernog izraza, toga nije uopšte bilo. Ja sam bila prva i u tome, nažalost. To ne govorim da bi sam u sebe hvalila, da bi bilo nužda raditi i stvarati. I to jeste izuzetno opterećujuće, jer prvo imate i dosta sukoba sa drugim ljudima zbog toga. Kako? Koja vrsta sukoba? Pa, znate šta, meni je stvarno nezgodno da objašnjavam sve te stvari. Jasno je kad ste negde prvi da ćete se sukobiti sa sredinom. To je potpuno jasno. Ja mislim da sam toliko se sukobljavala sredinom i toliko pretrpela da ne treba više o tome da pričam, jer je previše već bilo. I da stvarno o tome treba da se time treba drugi da se bave. A da li ima, znači ima oni koji vas vole, ima oni koji vas... i koji vas ne vole. Pa možemo da kažemo, Slađana, kojih ima više? Oni koji vas vole, oni koji vas ne vole, komentarišite. Pa to se menja. Menja se. Pa to se menja. Neki put u određenim fazama, recimo sad ima mladih ljudi koji kao da su se rodili ovog sekunda, kao da se čitava civilizacija rodila sa njima, tako se ponašaju. I oni jednostavno, njih ne zanima ostavština lična. Imate muzeja koji se bave recimo konzervacijom određenih umetničkih dela i određenih umetničkih pravaca koji se ne bave time uopšte. Mi smo imali jedan izuzetno lep projekat koji je inicirala direktorka istorijskog muzeja, Dušica Bojić, i to je bilo sjajno. Mi smo radili 6 meseci na realizaciji izložbe mojih kostima, aksesorija i svih drugih specifičnih stvari. I napravili smo zaista ceo muzej, smo konceptualno prekrili već i radili na detaljima kostima, postera, soba u kojima se nalazila recimo priča o ženi. Imali smo jednu sobu koja je samo o knjizi govorila. Međutim, eto, naše društvo je smatralo da je mnogo važnije imati neku političku izložbu koja je morala da zameni moju izložbu.
i mi smo morali da odustanemo. Pritom, kostimi ne u tom, ne samo u tom muzeju, nego inače, generalno, nemaju svoje mesto, nema dobre konzervacije. Ja sve kostime čuvam u kući koliko god mogu, zato što se jednostavno brinem za ostavštinu moje zemlje, ne za sebe toliko, koliko vidim da su ljudi nesvesni da treba da sačuvaju svoju tradiciju. A ako postoji tradicija 20. veka, to je ovo što smo mi radili, ne postoji i 21. Ne postoji nešto drugo, to je to. Ovo je vreme popularne kulture u kojoj popularna kultura je itekako napravila velike pomake u svim umetnostima, i u slikarstvu, i u muzici, i u baletu, i svuda. Svuda se pomerilo iz onog standardnog. Ono da kažem da smo mi, verovali, ne došli do kraja ovog izdanja, naše emisije, specijalnog izdanja Subotom u 6. Slađana, možda ste specifični što se tiče ishrane. Volite li kolače? Voli kolače. Voli. Obožava. Obožava. Ali moraju da budu. Ovo su baš onako pravi domaći kolači, Sonja kolače. Evo 060 66 89 200 je broj telefona. Evo ovako još da okrenem. Evo. Da vide lepo naši gledalci. Znači, vi volite kolače, evo, ovo će, uživat ćete sigurno, oduševit ćete se. A to je za vas? Pa da, za vas. Sa koliko ljubavi ta žena, evo, vidim i njoj se sviđa, ali ona ne sme da jede kolače. I sad recite mi, neki, jel možemo neku kratko, ali evo kažu mi da nemamo više vremena, nažalost, u jednoj rečenici da nam sažmete neku poruku za mlade ljude. Buduće umetnik. Ali jedna rečenica, molim se. Budite originalni. Hvala vam. Dina, evo poklon za tebi, jedna igla koja je Slađana pronašla u svoje jakne. Toliko je svež kostim. Toliko je svež kostim. Samo za Instagram. Znam sve. Tako mi isto u pozorištu nalazimo brojne ove iglice, ali igramo i ne obraćamo pažnju. Evo, mi se trudimo uvek da budemo originalni i zbog toga. Vi volite emisiju Subotom u 6. Naravno, završavamo sa muzičkim spotom. Gledamo i slušamo Aleksandru Slađanu. Novi spot. Novi spot. Deliša vlada. I hvala vam puno. Hvala. Hvala što ste nas pozvali, što smo bili spontani potpuno. Da, jesmo. Bilo je zadovoljstvo razgovarati sa vama. Hvala vam. Također. I vama.